Bio sam malo ono, energetski iscrpljen. Ja. Svašta sam radio, brate, ove nedelje. Prošle, prethodne. Svašta je u pripremi, svašta se dešava, razumijem te. Pa ne, nego je, znaš, ono, od nedelje, ono, znaš, kad sam došao u ponedeljak, brate. Tebra, ova nedelja proletela najbrže, ono, kosmički, brate, znači, niko ne može skapira. Divio. Top. Beowulf, brate, dobra majca. Da, kida. Ludilo, Beowulf. Divi ovo. ¿Qué está pasando aquí? Yo no quiero nada contigo, tú eres muerta para mí, también. Da kažem, brate, kome god treba ta oprema za crtanje grafita, ono, auto, lako i kapice i garderoba, ono, gotivna, znači, ako hoćete Black Book, odete u Beowulf, tamo kod Pančevačkog mosta i nabavite sve živo. Sve što vam treba na jednom mjesecu, ja to nisam znala, ali ako se odlučim za to neko crtanje, da imam gdje da uzmem. Dobro, ja, ništa, brate, je li ovo špic, ili da? Da, se čuo ti za njega? Da. Emisija nam je bila fenomenalna juče, baš mi je drago što smo ugostili te ljude. Fenomenalna, bila je jaka, ali fenomenalna, sjajna preva. Dobro, neka bude sjajna. Ali danas nisam u učiteljica modu, danas sam u nekom malo razigranije modu. Danas, bolje si danas bila učiteljica, ono, juče ovako. Dobro, šalu na stranu. Dešavaju se neke lijepe stvari. Danas ćemo isto ugostiti dvije divne dame, talentovane. Tako da ostanite sa nama. Vidite mi kolegu, evo ga. Munja, brate, kad izabere muziku. Munja zna. Dobro. On to zna. Ajde nešto, brate. Gledate Špic, ono najlođu emisiju na Balkanu i uže. Ako može, uže. Ajde. Ili imamo taj prilog prvi što si spremila, samo da vidimo odmah, pošto... Pa nisam ništa, razmišljala sam da li nešto se stavi prije toga, ali mislim da je bolje da uvedemo samo naše gošće. Naravno, pa to ti kažem, zašto nikad nemamo prilog, brate, mi jedemo čustaka, brate. I samo improvizacije. Imamo našu gošću danas, sa nama je danas Mina Nikolić, jedna pretalentovana djevojka, koja je danas došla kod nas u Špic. Dobrodošla, draga. Ćao, poštovanje. Poštovanje, brate. Izvolite. Hvala. Slušaj, evo, brate, meni su sinoć. Imamo još jednog gosta za vas, specijalno za nas, ali o tom potom onda se srađuje pa će da dođe kod nas brzo. Meni su sinoć rekli, brate, kažu, ona je najluđa, ona peva, ona repuje, ona razbija. Kida ovo, ono, ja reku, burazeru, ono, nema me ložite više, razumeš? Mislio sam da me zabavio. Kad sam te video sada, brati, u prvih 5 sekundi skapirao sam da si stvarno najluđa. Da možda ima tu nešto, ipak. Ti si, brate, najluđa glava, u stvari. Znači, 5 sekundi, brati. Pa, ono, imam običaj da kažem, ja sam već poznata, samo ljudi što uvijek ne znaju, tako da... Ti si, u stvari, ono... Mogli bi da ih obavestim. Što kažu, najnepoznatija poznata osoba. Tako je, baš tako, da. Tako je, sakrivena zvezda u gradu Beogradu. Fenomenalna je. Ja baš vičer kad sam razgovarala s njom oko materijala i svega, bukvalno sam se začudila koliko je i prečljiva. Ne, treba imati mjesta za tebi na ovoj televiziji, definitivno je to spisno. To najviše bodo. Nisam znao da ste išli u tekstilnu. Jesmo, dobro smo se družile tako. Nismo u tekstilnu. Tekstilna, reci, brate, tekstilna je. Ne, ja sam išla u govnaziju. I ja sam ispoštovala istu. Tako je, tu uspođe smo. A ne, stvarno, kako kreće cijela njena priča, vidiš, ona audicija konkretno za Iman Talent, to je definitivno tada u tom periodu bila najgledanija čovjek što je više audicija. Tada u tom periodu sam bila, ja mislim, bumba u Beogradu. Prvo i pre svega pevala sam na engleskom. Imala sam pola glave ćelavo, probacala sam uživo freestyle na engleskom, što je u Srbiji bilo i pomalo neshvatljivo, ali sam definitivno bila zanimljiva svim gledalcima, kao wow, ko je ovo. Jesu ono svi ustali, aplauz. Bilo je, ja mislim da je bila jako uspušna. Bio neko iz žirija da te ono kao iskulirao kao? Ne, oduševila sam žiri, oduševila sam gledalce, zato što se tiče same audicije. Kasnije već u takmičenju kada narod glasa, a ja ne pevam srpsku muziku, tu se već pobedili oni koji pevaju narodnjake. Ali si stigla daleko, čak do polufinala. A da ne bi mi pričali puno kako je to izgledalo, reži ako možete da pripremite, ja imam talent, Mina Nikolić, da pogledamo kako je to izgledalo, kako je ona to izdominirala iz najjače. Najjača. Da. Ne
Davno beše, ali to dođe ko hica. Davno beše, ali definitivno dio tvojeg života, kao i činjenica da si se izliječila, ajde tako da kažem. Tako je, imala sam tu neku nevjerovatnu priču, imala sam tešku saobraćajnu nesreću 2007. godine, provela 9 meseci u komi i 2,5 godine u bolnici, posledica toga bila 11 godina dijalize. Ja sam 2018. godine dobila bubreg od žene Ljiljane Cvetković iz Sombora, ovom prilikom je veliki pozdrav za nju i hvala njoj i njenoj porodici, koja mi je odlučila da mi da bubreg preko Facebooka. Ja sam sama finansirala svoju transplantaciju u Turskoj i evo, uspešno transplantirana već 2,5 godine. Zdrava, hvala Bogu. Sve super, kao da ništa nije bilo. Čekaj bre, stani bre, stani te. Znači, bukvalno moramo da se ustavim. Evo, bre, čekaj, polako. Polako, brzo pričaš. Samo mi reci sad, ono je bilo pre 10 godina. To je bilo kad sam imala 24 godine i bila na dializi, da. Damn. A čekaj, reci mi sada sve ono što si otpela... Je bilo potpuno freestyle. Da, uživo sve. Brate. To je bio kao moj reprezent freestyle live. Evo, ako mi date prilike kasnije, možda ću i ovdje da vas... Čekaj, ono svetska pojava i izvođenje, interpretacija... Hvala puno. Ne, majke me, a čekaj, brate, a okej, a sada, brate, ovo sad što si pričala 10 sekundi... Je bilo ono, wow. Daj da razvučemo jedan slow motion, ono, na pola sata. Bukvalno. Dobro, mogu i sporije da objasnim. Znači, teška saobraćajna nesreća, uzrok te saobraćajne nesreće je bila koma 9 meseci, ni manje, ni više. Ja sam sve to izdržala na svoje mišiće spartanske. I posle toga sam morala da imam na dializu 11 godina, bubrezi mi uopšte nisu radili. Iako sam išla na dializu, to mene nije sprečavalo, ja sam se bavila i muzikom i sportom i živjela kao urbana mlada devojka u Beogradu. Našla sam način da rešim svoju situaciju tako što postoji klinika Aći Badim u Turskoj koja radi transplantaciju bubrega sa nesrodnim donorima. Žena me pronašla na Facebooku, zove se Ljiljana Cvetković iz Sombora. Žena koja je stvarno, ja ne znam kako da kažem, za ženu koja mi nije ni rodni pomoć Boga, uzela i dala mi bubreg. Wow. Znači, wow. Javila mi se žena preko Facebooka da hoće mi da bubreg. Ja sam našla sredstva tako što sam prodala svoj stan i time sam platila svoju transplantaciju. Ja znam se ko je imao tu veća muda, ona i ti. Otišli smo zajedno pod ruku u Tursku, pa šta nam Bog daje. Evo, Bog nam je dao da meni radi bubreg, da je ona sasvim u redu. Da je priča izlečenja, wow, znači stvarno ono film. Koliko godina ona ima? Ona sad ima 61, tada imala 60 ili 59, tu smo. Našli smo se, ja 31, ona 60. Podelili smo bubreg, jedan bubreg njoj, jedan meni, evo obe smo dobro i živi zdrave. Ja više ne idem na dializu i potpuno sam zdrava i spremna da budem zdrava. Jer nikad nisam prestala da budeš. Pa nikada, ali sad sam još i zdrava, pa kao mogu sve. Kao one pesme od Muharema. Crni dijamant. Tako je, tako je. Pola tebi, pola njoj. Tako je, tako je. Ne, svaka čast na pozitivi, na tvojoj energiji, nevjerovatnoj koju daješ, a preživjela se nešto što je jako teško. Tako da... Ne, ali brate, kako... Jesi tada živjela sama? Tada sam živjela samostalno, išla sam na dializu, imala sam pomoć od mame i porodice. Dobro, da, to sa gajbom, ono da... Imala sam Strava stan, eto, to je... Ne, nego ono kao... Imala sam Strava u centru grada koji sam morala prodam zbog novca da se to reguliše tamo. Nisam htjela da budem jedan od onih srpskih priča, pošaljite 3-3 na te poruke. Nego sam rešila da, eto, nemam stan, ali imam bubreg, nema veze. Živim s mamom, joj božava moju mamu, pozdrav moju mami. Naravno, pozdravljamo Keo, vrate. Keo. Evo još jedna mlada mama, ovdje sa nama. Danas, da je ugostimo. Bilo je stvarno vrijeme da ugostimo ovu mladu damu. Kako mladu damu? Aj, ulazi u njenom stilu, ulazi. Danas je žuta. Dobrodošla, dragi. Hvala. Danas je žuta boja. Vratiće, danas je žuta. Žuta boja, pretežno. Ćao, bej. Pretežno, sunčano. Sa oblaženim jelko, dragom smote, dragom Munjo. Danas je pretežno sunčano sa DJ Munjom. Tako je! Ja sam mesec, ne, Munja kao je znak da će biti oblačno, pošto pokriva sve, pokriva sunce. Mjesec. On je oblak. On je oblak. On je naš oblak. Pa lepe smo žuti i sa žutim lalama, baš tako. E, da. Koleginice, ste govorile. Dobrodošla, koleginice. Pa koleginice, hvala. Evo, dugo me nije bilo na redu, pa rekao da se vratimo. Da se malo pojaviš. Da, bukvalno, baš je da nas ideš o snimak prije šta, dva sata, kako se komentarisali šum na srcu. Ono kad pljačkaš banku, ono, brate. Da, da, da. Izaš je snimak pred dve čuke kad radiš banku tu, u Kralja Petra. Molim? Šta je se?
to nisam bila ja. Ne, šum na srcu desetka. Šta, stvarno? Čista desetka. Opet. Nemojte mi dajete desetke, brate, ono isto je peće. Brate, opet si dobio desetku. Nemoj, bit će korumpirano. Jebi ga, pa prestim da radiš tako dobru muziku. Aaaa, gdje ćeš na ovo? Čekaj, i ti Žika, ono, ili... I ja i Žika. Doduši, ja ne vokalizujem svoje ocene, nekako mi to nije fair, brate, ne znam. Čekaj, ti rap, ono, gotiviš? Ne toliko. Gotivim, pokušavam zapravo i da ga pravim. Mislim, imala sam čak neke rap pesme. Ljudi, nemojte da ih tražite. Što objavljate? Ja ću baš da ih nemoj, molim da ne. E, vala, sad ću ne, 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 ali sprema se nešto novo. Već objavljam da imaš. To se ne računa, sprema se nešto novo. Spremam jedan novi projekat, zapravo novi bend. Koji će biti ono i rokačina, ali i rep. I vidjet ćemo, još zavisi od ekipice. Crossover. Crossover. Za stvari koje ljudi ne znaju o tebi, to jeste da si ti već kako imala svoj bend, jel' tako? Da, koji nije prošao najsrećnije, tako da nećemo njega da pominjamo. Ali mislim, možda i hoćemo, ono... Ne, ne, čisto kao iskustvo svog života. Pozdrav za stari bend. Pozdrav za stari bend. A što se tiče jedne nove situacije, Monk si napravio ovu pjesmu u kojem si izdominirala i tekako naravno uz druge mlade dame koje su iskidale. Tako da reži, ako možete, pripremite Monk's Kram da vidimo kako Andrijana izgleda u izvizbi basice. Ali Monk's Kram, brate, pjesma. Monk's Kram pjesma. Sad ću da vidiš. Konačno je to, brate. U kojem izdanju. Dolaziš i kao, let me take you every body to the wow, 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 wow. Ulepila kamera, gledaj. Ulepila kamera, gledaj. Opa, Kram se dobro šali. Ali ne, Kram je definitivno izdominirao. Kako si se sjećala u ovoj ulozi? Da, ma, bilo mi je strava. Bilo mi je strava i tu sam upoznala ovu bubnjerku koja je zapravo bubnjerka
svirala je u Ministarkama i ne znam gde sve. Inače, veliki pozdrav za nju, zato što me neko juče pitao, kao, od kad ti sviraš bubnjeve? Kao, liči na tebe, baš ova riba. Rekao, top, znači, ti sam ja sviram. Pa dobro mi da, mislim, ima plavu kosu isto kao i ti. Između ostalog. Ne, stvarno, predobar projekat i sviđa mi se što Monks ovako nešto sad radi, malo se šalta, mijenjuju se stvari, mijenjuju se priče. Ovo mi se sviđa, ono, pojačanje. Ali nije zezanje, da, zato što spot je ono, totalno, brate, old school, razumeš? Ne, ali perfektno urađen. Bas. Znači, znaš ono... Pa šta imam da žeks, brate? Šta imaš da žeks? Bas puni, bas puni. Ono, ostatak benda, ono, po naređenju, razumeš? Znači, ono, do kraja, ono, eliminišite sve. Da, Vikler, ono... Prelepo je otpevo ovo, znači onako baš izdoziruje, znaš. Jeste, ali on ima taj svoj glas, brate, koji je prepoznatljivo, on ne mora da se trudi. Ja mislim da on samo ono kao fura tu njegovu foricu. On je preozbiljan muzičar. Ima jako talentovno raznim serama muzike. On svira sve živo. Sve živo. I on piše sve tekstove. Evo, ali smo Viklerević. Dosta me vozi me na Olivera Mandića mnogo, ono... Kompletan zvuk sa ovim naš i disco, ono, da. Disco funk, u stvari. Fusion, uvijek je najbolje reći fusion, to me je Žika naučio. Kad ne znaš šta je, samo reci fusion. To je ono ko na izložbi slika, kao kad dođu i stoji ispred slike, pola sata i kao, wow. Ali vidiš kakva si proročica, vas da je ona neka proročica, ne biste vjerovali.